Čolo smo podarili svim pripadnicama lepšeg pola, s obzirom da je danas njihov dan, ali ne zaboravimo jače polovine i vama je svakako praznik, neki slave Svetog Trifuna, neki Svetog Valentina, neki jednostavno samo dan zaljubljenih. Veselo je u svim gradovima, najveselije čini mi se u Vrnjačkoj Banji i to na Mostu ljubavi. A kako sam u samoj najavi emisije rekao, pričat ćemo čime se to bavi zapravo regionalna privredna komora i da li namerno ili slučajno danas u gostima imam Maju Milutinović, sekretara Centra za ekonomske odnose sa inostranstvom u regionalnoj privrednoj komori Zaječara, Tatjana Račić, saradnika za turizam u regionalnoj privrednoj komori i Dijanu Dijanović, sekretara Centra za kvalitet. Pre svega, dobro večer, dobrodošle. Koji ste priliku da vam čestitam ovaj dan zaljubljenih? Hvala. Ili Svetog Trifuna, ne znam ko kako slavi. A je sad, da li je ovo namerno ili slučajno da ste baš vas tri i pogotovo ovi sektori večeras ovde da prezentujete na najbolji mogući način regionalnu privrednu komoru? To smo mi. To ste vi. To smo mi. Od uvek se priča kako mi ne umemo da koristimo potencijale koje imamo, zapravo blizinu granice. Međutim, ono što sigurno znamo, a to je da se uveliko rade projekti, kako sa one strane, tako i sa ove. U pitanju su zajednički projekti i prekogranične saradnje. Centar za dijasporu regionalne privredne komore, koliko znam, 2007. još godine je zaključen sporazum između tadašnjeg ministarstva za dijasporu i regionalne privredne komore Zaječar. Bili su projekti još 2007. 2008. godine. Jedan se zvao beše povratnici i potencijalni činioci ekonomskog razvoja Timočke krajine i drugi je bio identifikacija objekata narodnog graditeljstva na području Timočke krajine i njihova prezentacija potencijalnim investitorima u dijaspori. Uspešno su realizovani, to moramo da kažemo. Ali onda sledi jedno zatišje, sve do 2013. godine. Šta se zapravo dešavalo u tom periodu? Pa 2007. 2008. Ministarstvo za dijasporu je dosta potenciralo tu ekonomsku saradnju sa našom dijasporom, dok od 2009. kreće neko zatišje, više se išlo na kulturu, na obrazovanje, crkvu, manje taj ekonomski sektor, mislim, stavljen je po strani, dok 2013. godine nije došlo do, da kažem, opet uspostavljanja saradnje, pre svega kroz ove projekte koji su podržani od strane, sufinansirani od strane sadašnje kancelarije za dijasporu i saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Zapravo je osnovni cilj svih ovih projekata koji su ranije rađeni i koji se sada rade, ekonomsko povezivanje matice i dijaspore. Jeste. Da li imamo zapravo podatak koliko zapravo su ti ljudi iz dijaspore investirali ovde u svoj kraj i s obzirom da vi u neku ruku bavite se svojevrsnom logistikom, je li tako, kroz ove projekte, interesuje me koliko ste vi zapravo adekvatna pomoć za njih? Pa pomoć sigurno jesmo, s tim što na ovaj način sad kroz ove projekte mi njih usmeravamo da na postojanje institucije regionalne privredne komore i da mogu u svakom trenutku da nam se obrate, da li razmišljaju da krenu sa nekim biznisom ili jednostavno da ispitaju situaciju šta to ovde može, koji su potencijali, koje su mogućnosti. Definitivno ovi projekti upravo to i rade, prezentiraju naše potencijale i naše projekte našim ljudima pre svega, a zatim i ostalima. Mislim, možemo da kažemo 2013. godine je realizovan ovaj projekat Poslovni susreti privrednika iz Timočke krajine i dijasporu u Austriji i promocija naših privrednih potencijala i projekata. Kao glavna aktivnost bila je upravo poseta delegacije privredne komore, regionalne privredne komore Zaječara i Udruženja poslovnih žena Timočke krajine, kao i privrednika sa ovog područja, Beču, Austriji. Promovisani su naši potencijali zainteresovanim privrednicima. Na tom skupu je bilo, pored naših privrednika, a ima ih dosta, bilo je
bila je prisutna i gospođa Nada Knežević, ona je ekonomski savjetnik u ambasadi Srbije u Austriji, zatim gospođa Vera Vidović, ona je direktor predstavništva Privredne komore Srbije i gospodin Kapetanović, on je predsednik zajednice srpskih klubova. Pored toga bili su prisutni mnogi drugi, uspešno smo promovisali ovaj kraj, znači objedinjeni su projekti svih 8 opština sa regiona. A pored toga, ono što je možda i najbitnije, uspostavljen je kontakt sa svima njima, upućen im je poziv da dođu kod nas, da vide šta mi to ovde radimo. Upućeni su na samu instituciju regionalne privredne komore, ali čitav ovaj kraj. Mislim, ono što je dokazano od strane Kancelarije za dijasporu Republike Srbije, jeste i to da naši ljudi uglavnom iz inostranstva kada ulažu, oni ulažu u svoj kraj. A naš kraj je zaista ima dosta predstavnika u inostranstvu i upravo to su sagledali iz Kancelarije za saradnju sa dijasporom i Srbijom u regionu i zato i podstiču i sufinansiraju ove naše projekte da bismo se i na taj način predstavili našoj dijaspori. Odavno postoje ideje i predlozi da se ovako i na ovaj način ljudi koji su stvorili neki kapital, naši su gore list, da investiraju u nešto i da pokrenu neku proizvodnju, jer kažu da je boljitak ovog kraja pogotovo u proizvodnji. Kažu da trenutno u mrtvom kapitalu, a to znači u silnim onim građevinama koje su izgradili, leže negde između 5 i 7 milijardi eura. Zašto naravno te novce ne uložiti u nešto drugo i pokrenuti na taj način ovaj deo Srbije. Ali ono što me interesuje, uglavnom su pričali, pogotovo naši ljudi koji su u dijaspori, koji znaju kakav je način uopšte da dođu do raznoraznih dozvola, do raznoraznih dokumenata, znaju da je u Srbiji veliki problem administracija. Kako i na koji način onda njima pojasniti da se tako nešto promenilo? Pa menja se. Ne mogu da kažem da se još promenio, ali sve više i više se menja. Mislim, sada Kancelarija za saradnju sa dijasporom utiče na sve lokalne samouprave da svoje uslove za investiranje, da sve te dozvole koje su neophodne, da se to sve svede na minimum i na najlakši mogući način da se, upravo kažem, radi se na tome da se sve to olakša, kako za naše ljude, tako i za strane investitore uopšte, za sve. Dosta nade polažemo pre svega u turizam, s obzirom da smo zaista, imamo veliki turistički potencijal. Jedan od dobrih poteza je i saradnja sa Kancelarijom u Berkovici u Bugarskoj. Koliko znam, Tatjana, vi ste zaduženi za taj deo, je li tako? Da, jeste. Ali koliko znamo, nosioci ovog projekta koji se radi su zapravo Privredna komora Vrace. Zašto baš oni, a ne mi? Pa zato što se... Je to zato što su u Evropskoj uniji ili? Pa ima istine u tome. Znači, nekako lakše dođu do odobrenih projekata. Znači, zajedno pišemo projekte, oni se prijave kao vodeći partneri. Za sada to funkcioniše tako. Znači, ovo je već, pošto je drugi krug IPA prekograničnog programa Bugarska-Srbija, znači, već i drugi put sarađujemo s njima na realizaciji projekta iz sektora turizma, koji je uspešno realizovan tačno 21. januara ove godine, traje godinu dana. Radi se o projektu promocija kulturnog turizma u pograničnom regionu. Akcenat u ovom projektu je bio na svim kulturnim događajima, manifestacijama sa obe strane granice. Znači, kao što ste rekli, Komora Vraca jeste vodeći partner. Ostali partneri su regionalni centar i poslovni centar Vidin, zatim regionalna privredna komora Niš i mi, regionalna privredna komora Zaječar. Kao što rekao, projekat je trajao godinu dana, bilo je dosta različitih aktivnosti, uspeli smo da motivišemo ljude sa obe strane granice da se aktivno uključuju u realizaciju projekta, jer osim onih konkretnih stvari koje ostaju sada kao rezultati, kao što je website projekta, kao što je turistički vodič za ovaj deo jugoistočne Srbije i severozapadne Bugarske, imali smo različite sastanke gde smo motivisali sve one koji se bilo na direktan ili indirektan način bave turizmom da se uključe u realizaciju celokupnog projekta. Znači, svi su dali neki svoj doprinos. Znači, kod nas prvenstveno turističke organizacije opština, zatim turističke agencije, hotelijeri, ugostitelji,
prevoznici, za muzeji, kulturni centri, svi su aktivno uključili, tako da smo između ostalog napravili dobar sajt koji baš sadrži sve te neke elemente, znači i naše kulturno nasljeđe i prirodne znamenitosti, verske objekte i naravno manifestacije koje su bile, da kažem, centralni deo ovog projekta i ono što je za nas bilo najbitnije, avgusta meseca smo u Brestovačkoj banji u okviru Dana banje, koji su ove godine bili jubilarni 20. Napravili neku svojevrsnu vrstu međunarodnog takmičenja i druženja. Nazvali smo taj naš mini festival Kultur, pošto se radi naravno o kulturi. Imali smo gostovanja ansambala i folklornih društava i iz Berkovice, i iz Vrace, i iz Vidina. Došli su nam takođe gosti iz Niša, klub, ansambl Teodora i Niške devojke. Učestvali su mladi ljudi, bilo je puno mladog sveta i iz Brestovačke banje i Zaječara sa svih strana. I to je bilo zaista nešto prelepo. Bilo je više hiljada posetilaca, svi su poneli fenomenalne utiske i jedan od rezultata je dogovor da se nastavi sa tim. Znači da ne ostane samo na ovom dok je trajao projekat, već postoje dogovor i pregovori da se sledeće godine sve to ponovi. Znači imat ćemo i gosti i posetioce iz Bugarske. Ja nekako, Dijana, kažete mi, normalan sled svega toga, projekat osnivanja Bugarsko-Srpske privredne komore. Pa jeste, a prvo samo da napomenem da je ovde vodeći partner regionalna privredna komora Niš, znači nije bugarski partner. Sled događaja formiranje Bugarsko-Srpske privredne komore iz tog razloga zato što ovde nemamo instituciju koja se isključivo bavi poslovanjem, samo poslovanjem sa Srbije sa Bugarskom. I da kažem da je komora osnovana, da je počela sa radom, da je sedište u Sofiji, a da imamo i kancelariju u Pirotu. Partneri u projektu, projekat je inače završen krajem januara, isto je u okviru drugog poziva IPA programa. Partneri u projektu su regionalne privredne komore iz Niša, Leskovca i Zaječara, to je sa srpske strane, sa bugarske je Bugarsko-ekonomski forum i komora iz Vidina. To su ujedno i osnivači ove komore, a među osnivačima imamo još i slobodnu zonu Pirot, opština Pirot, komora iz Vidina i dve bugarske firme. Zašto došlo do osnivanja zapravo ovoga? Pa došlo je iz razloga pre svega zato što je slaba ekonomska saradnja između Srbije i Bugarske. Spoljno-trgovinska razmjena između Srbije uopšte i Bugarske je na niskom nivou. Recimo nekih 2% u odnosu na ukupnu spoljno-trgovinsku razmenu. Što se tiče Timočke krajine, nešto malo veći procenat, 4%, ali ni to nije dovoljno. I kao što sam rekla, znači ne postoji institucija koja se bavi isključivo poslovanjem između Srbije i Bugarske. Za sada za sve, znači neke programe, projekte, edukacije, sve ono što su ljudi hteli najaktuelnije da čuju, što se tiče nekih mera, nekih predloga zakona, sve to mogu da se čuje kod vas u regionalnoj privrednoj komori. Zapravo ljudi nisu ni svesni kakvu logistiku vi zapravo pružate svim ovim ljudima. Sve ste to radili kroz svoje vrste projekte, radionice, edukacije. Interesuje me šta kažu, koliko su zapravo korisnici zadovoljni uslovima koje pruža regionalna privredna komora? Pa, recimo, najsvežiji primjer je od juče. Imali smo jednu veoma zanimljivu radionicu koja je bila dobro posjećena. Radilo se o prezentaciji novog paketa projekta i evropskih fondova. Bilo je preko 40 ljudi, znači naša sala je bila puna. Opšti utisak ljudi iz različitih domena, znači to su bili predstavnici iz sektora turizma, centra za socijalni rad, malih i srednjih preduzeća, velikih firmi, fakulteta, institut iz Bora. Znači različite strukture, ljudi su bili veoma zadovoljni zato što su imali prilike da među prvima u Srbiji dobiju informacije iz prve ruke, koji su sada fondovi pristupni, koliki su i
iznosi, koliko je učešće, koliko je trajanje projekata. Ponuđena im je potpuna logistička podrška u smislu realizacije ideje, prvo preko aplikacionog formulara, pa preko svih onih procedura do konkretne realizacije aktivnosti. Tako je i za ostale, jer znači između ostalih stvari kojima se bavimo, znači zadatak nam isto da pratimo najnovije zakonske regulative, znači dopune izmene zakona i kad god nešto novo treba da stupi na snagu, mi sa određenim nadležnim ministarstvima i kancelarijama organizujemo prezentacije tako da možemo ljude da odmah uputimo na neke novine i na olakšice naravno svemu tome. Šta još, koje usluge vrši Regionalna privredna komora? Između ovih koje smo do sada znači, pomenuli, znači, intenzivno se radi na promociji naših firmi, na sajmovima kako u zemlji, tako i u inostranstvu, znači organizovanje seminara, edukacije na različite teme. Takođe nudimo besplatne usluge sudskog prevodioca za engleski jezik, onda naše članice, trudimo se da ih promovišemo i kroz izradu različitih kataloga, promotivnih materijala, web sajtova i tako dalje. Spomenuli smo prezentacije koje su bile održane, a mene interesuje s obzirom da vi uvek spremate nešto novo. Koje su to recimo prezentacije koje nas očekuju u narednom periodu? Pa evo ja ću da kažem za mesec mart, imamo već zakazane prezentacije. Prva prezentacija biće negde 24. februara, ako se ne varam. To je radionica o faktoringu u saradnji sa USAID-om. Zatim imamo ponovo prezentaciju zakona o javnim nabavkama. To je na zahtev naših članica. Prezentacija je bila održana, ali zbog aktuelnosti teme mi je ponavljamo. Imaćemo i prezentaciju o oznakama geografskog porekla. I bit će jedna prezentacija o ruralnom turizmu u Sloveniji, odnosno dobri primjeri prakse. Držat će tu prezentaciju Udruženje za turizam iz Privredne komore Srbije. I naravno, ako se na zahtev članica ukaže prilika i za nekom drugom prezentacijom. Odlično ste spomenuli, evo rekli ste članica. Interesuje me koliko zapravo članova sada ima koji su, što kažem, pod kapom Regionalne privredne komore i kako i na koji način neko može da postane član Regionalne privredne komore? Ko će sad znovu? Ja mislim sad, pošto nažalost ne pratim taj domen, tu sam u domenu turizma, prevođenja i tako dalje, ja mislim da ima preko 500 aktivnih članica. Otprilike. Nije teško postati član komore, znači sve je stvar dogovora, bilo da neko dođe lično, može nam se obratiti putem telefona 421411, isto tako može na našem web sajtu rpk-zajecar.co.rs da nađe informacije. Znači, postoji odluka o visini članarine koja je više nego simbolična, postoji spisak besplatnih usluga, načina na koji se može postati član komore i sve to vrlo jednostavno. Znači, samo neko treba da iskaže dobru volju, zainteresovanost da dobije naše usluge. Evo, Maja me je malo čas opomenula da postoji još dva projekta, pa da čujemo. Pa krajem 2013. godine su odobrene još dva projekta od strane Kancelarije za saradnju sa dijasporom Srbima u regionu, Regionalnoj privrednoj komori Zaječar. Vezani su za dve naše zemlje u regionu, to su Rumunija i Slovenija. Prvi projekat jeste poslovni susreti privrednika Timočke krajine i srpske dijaspore u Sloveniji, a drugi projekat jeste srpska dijaspora u Rumuniji, spona privrede jugoistočne Srbije i Rumunije. Već početkom marta delegacija Regionalne privredne komore će posetiti Bukurešt, Rumuniju, zajedno sa Udruženjem poslovnih žena Timočke krajine i jednom grupom privrednika. Uzet ćemo učešće na poslovnom forumu Rumunija-Srbija koji se organizuje od strane Privredne komore Rumunije. Tom prilikom, naravno, posjetit ćemo i Savez Srba u Rumuniji, neke naše privrednike koji imaju već dugi niz godina žive i uspešno posluju u Rumuniji. Cilj je pre svega to ekonomsko povezivanje koje smo već istakli, da se njihov
s obzirom da su to članice Evropske unije, da se ta znanja, ideje, znači ogroman potencijal koji ima naša dijaspora, poslovne veze, pa i političke veze koje posjeduje naša dijaspora, stave pre svega u funkciju ekonomskog razvoja Timočke krajine. Drugi projekat jeste, realizovat će se do kraja aprila, radi se o saradnji sa Slovenijom, sa Slovenačkim poslovnim klubom, uspostavit ćemo saradnju sa njima i takođe što veći broj naših privrednika da obiđemo tamo, da vidimo kako oni rade i pre svega cilj ovih projekata jeste da se opet izvrši prezentacija, ali njima, naših potencijala, naših investicionih projekata. Kažem, objedinili smo projekte svih 8 opština i želimo to da ukažemo našoj dijaspori i naravno ističemo znači regionalne privredne komore Zaječar i saradnju koju oni mogu da očekuju i na koju mogu da naiđu koliko dođu u svakoj prilici, a takođe, opet kažem, moram da istaknem, bez saradnje sa Kancelarijom za dijasporu Republike Srbije i njihovo učešće u sufinansiranju ovih projekata, mislim, to nam mnogo znači i mislim da je to dobar put nadalje da se tako saradnje i nastavi. Jedno pitanje pred sam kraj, interesuje me, ko su bolji privrednici, žene ili muškarci? Šta je pokazala praksa do sada? Sarađivali ste i sa jednima i sa drugima? Žene su aktivnije što se tiče tih edukacija i prisustvo na prezentacijama. Eto, to jedino što, znači, žele uvek nešto novo da saznaju, tako da se baš trude da dođu i da saznaju nešto novo i da budu prisutni. A imalo je i ono gde su bili primjeri pozitivne prakse gde su mogli da drže edukaciju ostalim ženama? Naravno. Moram nekako žena spomenuti, s obzirom da je prazno da nas. Da, doći ćemo opet za 8. marta. Projekat mentoringa gde su uspešne preduzetnice pokazivale kako posluju i šta, ukazivale na neke nedostatke nekim ženama koje tek su počele da se bave biznisom ili ono koje nameravaju. Ono što smo zaboravili, moram da spomenem, sad sam se ja setio, s obzirom da smo pričali o tome i priča se godinama unazad da je poljoprivreda budućnost ovog kraja, ja znam da ste imali i odličnu prezentaciju, bilo je, koliko se sećam, u Nacionalnoj agenciji za regionalni razvoj, sajam, da. Gde je sajam fenomenalno prošao i medijski dobro pokriven bio. Kakvi su tu utisci bili, ljudi koji su bili tu? Ja su se javili, ali su to prilika tu da se međusobno upoznaju, oni koji su tada nisu poznavali, da razmene neka iskustva i da eventualno nastave neku poslovnu saradnju među sobom. Pa bez lažne skromnosti, čestitali su nam na organizaciji, bili su zadovoljni organizacijom. Jedino su se žalili na mali prostor jer telo je mnogo više učesnika da bude prisutno, međutim nismo imali dovoljno prostora, ali s obzirom da je to prvi sajam koji smo organizovali, mislim da ćemo da nastavimo tako i da verovatno proširimo prostor. Tako nešto treba Zaječaru, definitivno. Da. Tako je. Mnogi su se ranije pitali, s obzirom da nismo toliko privredno razvijeni kao nekada, mnogi su i sumnjali u opravdanost postojanja zapravo regionalne privredne komore, ali kad sad čujemo ovo, šta sve radite, čime se bavite, mogu samo da kažem da mi je drago što zapravo postoje dalje regionalne privredne komore, pogotovo ovo u Zaječaru. Hvala vam puno na gostovanju, želim mnogo uspeha u daljem radu i naravno pratit ćemo i dalje rad regionalne privredne komore. Hvala vam. Hvala još jednom.